Доброе утро, Юрий. Добродушно на наш новый видео. Это нас с другом Дану. Его города нас речь мучится пранем суджа и куани каве. Наверное, за что не бы видели, как он все рано утро ради, полным паром. И что другое речь? Ничто, идем варим я метнуть воду за каву. Ajde, okreni se. Kaj? Tam razno šećer. Razno šećer smo učer kupili. Pa kupili ga jesu, da. Da, no, oni imaju kuće. A imaju i oni. Da, gledam onda ko znaš. Да не то. Я не знаю, что там. Не то. To bi ona preporučila, kao joj znaš što ti je jako fino, tako mora se fino, tako mora, aj dobro, kupit ću. I prvi put je bila ok, drugi put je bila ajme, ajme, bože mi. I baš taj dan dok sam pila tu kremu, taj dan sam imala malo više puta kava sam pila, i to sam imala... Ja šak si... Nažalno je spravo puno. I to je bilo... Meni ti je 2011. Kad sam imao epileptički napad. Ja sam popio kavu, mama je finu orahnjaču spekla. Mako znjaca, znaš kako fina. Pa znam kako tvoja mama fini kolače radi. Ja sam napucao vani. Minus 5, 6. A ja pogasio. To je drugo, kava kolađa kad se to poveze. To je bila... Kad je to zbučkalo sve. Prvo si trebalo se malo otvoriti, da si znao. A to je rekao sam sagledati. E pa. Rekao. Zato postoji glavica da razmišlja. A ne da se ide po svome. Tako da on... Ljudi, vidimo se u kavi. Vidimo se u sljedećem videu, na kavi. Tako. Na peplu. No, čak ne opasno. Tako, tako da... Znači, prebijamo mi polako sve granice. Što se
tiče videa. Kako misliš? Pa mislim, pa rekao si sad, malo prije vanjskog skoro 10.000 imamo. Pa da, da bi se na tu temu i napraviti onaj neka proslava. Pa da, mi sad imamo 80, sad ovih 5 kad dođem, eto ti. I kažem, kad vidim će vikend pljusnuli toplice, tamo već napucao dobrih videa. Tu pokrijemo, tamo nek 10, izvučemo 10 videa, recimo, minimal, ne možeš više. 10 i to je previše. Neko ovo tu bude, jedan tjedan smo zatvorili, drugi. Mi smo u četvrtom mjesecu već. Znači. Onda bi mogli otići kod ovih u taj park, kod dole kod Mlake. Sad ću biti jako dobri vidjeti. Ali to da ne ima raditi. I sad ako s ovima dobijemo, ako dobijemo s njima dva tjedna, onda ovaj tjedan treba mirovat i zadnji tjedan treba već lagat novi plan zdarje. Tako da ti uspiješ sebe, da ti to nije dressing, kožeš da ti ne moram snimat normalno, ne. Da imaš usput, da uživaš u snimanju, da snimaš, a da ne osjetiš da snimaš. Nego ono, kako da ti kažem, isto kao kad ideš van pa se našminkaš. Da, da. Znači, ako od nas se dešava, obrzno to priča. Od nas idemo, jojojojo, idemo snimat, idemo ovo, idemo ono, kožeš i onda ti se tu sve poremeti. Znači, tako da ti... Ono... To ti je tamo ti je što si. To ti se kod mene dešava kad sam već da imam snimu. Isto, ba joj imam vremena, joj imam vremena, joj imam vremena. Onda kaj, dođeš na dva videa i onda mi... I caramo, ličimo šta ćemo. Mi smo ti otišli u, recimo, ne znam, nebitno, u ovaj... U Ežerovom arenu i dignuli smo kamerom i joj, vidjeti, mi smo neka vidjeti. Sad imamo tih, ne znam, 15 minuta ili 20 za YouTube koliko treba, moraš osmitati temu, kakvu temu, šta pričati, ono. Znaš, to ti je... Nešto što... A i ovaj kanal nije baš lagano voditi. Moraš biti smiren, moraš biti kreativan, moraš biti svašta. Znači, kad je ova korona, jako je teško biti kreativan. Jer ti sad najlaziš, hoćeš otići recimo pokazati, ne znam, recimo bez veze sa grupom, dobro, sad možeš sa COVID potvrdeno. Ali, ono... Kužiš, ne znam, kažem, bit će, ićemo i u Samobor, ićemo i u Goricu, ićemo malo ljudima pokazati gdje smo, šta smo, da. Nekim stvarima je to, ne znam. Jednostavno.
i koliko je svijet, ne znam, kad gledam to koliko je svijet tako nekako, ne znam šta bi rekao, svijet je toliko okrutan prema nama koji hoćemo nešto napraviti, da svijet bude bolji, ono, ljudi koji hoće raditi ne mogu raditi. Ljudi koji bi htjeli ovo ne mogu ovo. Kužeš mi jednostavno, ono, a kakvi čovjek glup. Ti moraš shvatit, ako ja tebe tu žakam, ja sebe ne dovodim u rizik, nego tebe, ili bilo koga. Ako ja sam nekog osoba, ja sam ili ne znam, tu bez veze lupam mujavu, recimo šećer s ulici, on je pod koronom, samo izolac, ja nazovem njegove dana, čuj, vidjet sam ti svoj ujka, nebitno. On će reći hvala ti, hvala što se mogu jesti, što on će zajuditi njegu doma, ili će ga nazvat, ja sam njemu složio svrhu, ne se, ljudi to ne razmišljaju, ljudi su dana ono, ali ja ti kažem, evo, realno će tu biti sad iskreno, što se tiče korona, ljudi su ti pukli na živce. Znači, ljudi su pukli na živce i to je to. Ja sam to znao. Meni kad su ti ljudi pričali, zapravo meni kad je ovaj jedan friend pričao, ma joj, nije ti korona ništa, ma joj, ovo, joj, ono, znaš, ovo, ne znaš, ono, ne. Ljudi su pukli na živce. Ti djeci kaj god ćeš. To su činjenice. Neću sad nikog specijalno primjerovat, nego što se tiče toga i cijepljenja i svega skupa. Sad bi recimo meni neko rekao, pa ti si se cijepila pre, ono, ne mislim u smislu, razbolit ćeš se ovo, ono još gore, nekakve stanice ubija to cijepivo. E, baš sam razmišljala nešto, sad kad smo već kod toga. Pazi ovo, izbjegavam AstraZeneca kao cijepivo, a sad me AstraZeneca liječi. Ovaj lijek koji koristim, ovaj spray, je AstraZeneca proizvoda. Zamisli... Dobro, ali cijepivo i lijek su ti dvije moguće faze. Znam, ali zamisli ono... Ali gledaj, ajde ovako ću ti ja sad reći. Zamisli logiku stvari. Kad ja sad doktorici kažem, ne, neću to koristiti, to je... Ne, to ti je, gle. Da, znam, drugo je lijek, drugo je cijepivo, znam. Ja imao, ja sad pijem tablete od neke druge firme. Ja sam svoje tablete koje pijem imao od Krke. Znači dugi niz godina. I sad ti je došlo nekako... nekako sa... A što se tiče cijepljenja, ja ne znam, niti se ja razumijem to, niti hoću ja kažem, poštujem zakon, poštujem zakon. Usporedbu sam samo napravila, ne sam ništa ovoga htjela govoriti, ali kažem, evo... Ali gledaj, možda to cijepi u kao... Kažem tak se ovoga... Znam, ali gledaj sad... Vidite ironije, recimo. Ja izbjegavam, recimo, AstraZeneca od bilo koje drugo cijepimo i na kraju od njihove firme koristim nekog koji mi je spasio život, mislim. Ali sad ću ti reći jednu stvar, gledaj ovo. Možda to cijepivo je dobro, ti ne znaš. Pusti ti kad ljudi pričaju, joj, mene je ovo, mene je ovo. Ti moraš shvatiti da svako cijepivo, svaki lijek, svaki ima nus pojavu. Znači ti imaš nus pojavu na recimo, ne znam, tipa bez veze lupa na modernu, ne bitno. Ne mora biti, može biti sve pet. Dobro, imala sam mislim, nus pojavu sam imala normalno, ono koja je. Temperaturica, ono, to svi ima. To nisi ti sad odokrila špansko celo ili toplo vrlo. Eureka. Zemlja se kreće. Da, nisi ti ništa. Imamo ovakvu glavu. Da. Ali ne, ali kažem. Nemoj ovo, uzmi ono, ili nemoj se uopće cijepiti, ili ovak ili onak, pa uništava
pa uništava stanice cijepivo, a i tak svi moramo od nečeg umjeti, pa trebamo umjeti od toga, umjet ćemo od toga. A meni su ti oni bili meni ti je bilo u početcima, kad je počela korona i kad je to sve počelo, meni ti je bilo najbolje taj njihov stožer, mi tu nema protiv stožera ništa, ali recimo, oni su ti meni počeli, ono, danas je preminjala osoba u 95. godini, ono, gledaj, ta osoba bi umrla i ovako i onako, to ti isto kod da ti ja si kada, moj djeda je umrla. Kao i ova moja susjeda što su mi išli davati sa očišće i njezinu sinu. Žena skoro do smrti hodila, bila pokretna i sve skupa šta je pri, pa čuo si šta je pričao. Da su ih htjeli podvali da je od korona umrla. Da, a sad ja to govorim. Ona bi umrla i ovako i onako. Nebitno. Moj djeda da je doživio lijepe godine i on bi umro od korone od starosti najviše. Ljudi umiru od starosti. Moj djeda je bio teško bolestan, on je njemu više tabletu nisu pomagali, njemu smo htjeli već raspadalo mu se, jetrovo nisu radila, bubrezi se pomalo već izdavali. Na ono gledi da su umrla od Bože opalene, opalene boraka na počinu. Služiš, to je starost, ti moraš shvatiti što je starost. Da, ali on je po svojim godinama mogao još bar 10 godina. A znam ja to, da nije imao bolest. Čuj, ja sad tebi, ja to razumijem, ali kažem ti. Meni je to najbolje, mislim, ljudi bi umrli i ovako i onako. Znaš, sa koronom ili bez korona. Ali eto ga je sestra nadživjela 96 godina, čini mi se da je imala dok je umrla. I nikakve bolesti, samo pred kraj života, baš mi je teta pričala, kaže, pred kraj je samo pala u krevet, ali do kraja se kretala, dobro nisu je puštali van zbog ovoga, vjerojatno zbog starosti nije bila cijepljena, možda i je bila cijepljena, ne znam, ali kaže držali se ono, kretala se ona po kući i ono, valjda po dvorištu i to, ali kaže do samog kraja je bila pokretna. A znaš koji će se tebi nekaj rukovići? Sve kad mi se pričaš o tim, znaš kad si ima kaže, da mi se živ i zdrav, a se prasti. Nažalost, to sam ja prije tri godine iskusao na vlastite kože. A sutra si možda teško bolestan i umreš, kožiš. To su činjenice. Da te pokupi kamion na cesti. Pa znaš šta bi... Odnosno, kombi. Znaš kad bi ja to tebi iskreno rekao? Nadam će tebi reći ti nisi kakvi, jesi? Ja bi rađe, ako me nut mora biti tako služen, ja bi rađe mi do kreće da me više nema. Šta ti misliš? Recimo, da se desi situacija da mene nešto potere, a da ja sam ne pokretan. Da. I da životari. Ja nemam ništa protiv djece, ljudi koji su na sudu, nek žive. Meni je drago da oni žive. Ali šta s njima? Uključivanje u svijet. Znači, on doma vegetira. Od moje trendice iz srednje škole, ili tata i mama, ja sad koja od njih boje, znam da je stalno pričala da mora Juri doma i nije fakat imala vremena i to je meni bilo jasno. A što s njima? Oni vegetiraju, oni su ti 5 godina bili u krevetu. Znači, sve obavljaju u krevetu, mišanje, prosto neće sranje, kupanje, sve se radi u krevetu. Znači, kupili su doma taj krevet koji je medicinski, ne znam kako se to već kaže. Medicinski krevet, ja sam ga imala prvo vijek. Kužiš. I razumiješ što ti hoće reći, što s takvim ljudima? Mislim, ja nisam sad da treba njih ubijati, evo, to naziv raditi, ne. Ali kužiš, šta sad, recimo, niti ti ih je da dati dom, jer da mu se plaća. Niti... A treba i 24 sata brigu. Ne, znači ti mrmit ne smiješ. Dobro, ona je imala, ne znam, baku, djeda koji su to, ono, oni su bili sportaši, daleko od toga, djeda je bio najbolji tenisač svijeta.
Baka je bila, ne, nešto je bila, ona je bila dobro, ona je puno planinarila, ona je u svojim godinama, ona kad bi sad čovjek vidio na ulici, ti si cura i to. Mislim, ono, po godinama, stvarno super, liniju i lijepo se drži. Ja kad bi ti rekao, ja mislim da je baka živa, sad ne znam, mi smo se čuli u papovu. Baka je tad imala 71 godinu i baka je bila cura i to. A mi se nismo čuli, ni vidjeli već jedno 10 godina. Ona je krenula sa tim svojim nekim poslom na internetu i tako. Ona je krenula sa tim eteričnim uljima i tim svim stvarima kužiš i tako da ono. Ja sam u početku, kad sam kupio novi aparat, malo sam je to fotkao u početku i onda je tu ono postalo, znaš, ona hoće to naučiti, a kužiš neke stvari, ono, sve ide preko firme, to ti je ono, katastrofa. Tako. Tako da, i druga reći, jednostavno u nekim stvarima čovjek ljudi, znači. Tako da, ja kažem, mi moramo biti pozitivci, mi moramo biti takvi kakvi smo i nama ne trebaju negativci i to meni ne treba. Meni kad dođe negativna osoba i kad ne... Kad bude priliko dana toplije malo, malo ćemo vani dobro se obući pa ćemo malo sjest. Da malo zraka ulo možemo. Možeš ti je kao ti prodor, kaj se meni... Pa možemo, pa dobro, da možemo ga na škare otvoriti. Ne moramo ga... To su ovim... Da. A dobro, pusti sad, nek se sad zagrijalo malo pa nek bude... Pa dobro, možeš ga pripušati. Ja mogu ili nam? Možeš ga otvoriti na piper. Dobro nam dođe. Možemo i čak i ova dva otvoriti. Da. Da. Meni je to sve... Ali ovo je super. Prostor je stvarno prekrasan. Ono internetu je bio na meni. Meni na internetu bio... Ok, ti rekao 18 kada je svog ostalo, da... U 18 kada... A gledaj, kad napraviš pravi... Dobar raspored. Da, sve imaš. To je točno za jednu... Kao mali stan. Da, sve imaš. I nije skučeno. Kod mog susjeda je to sve skučeno. Kod njega je on jedan, nema puno kvadrata, on bi htjela apartmane raditi, skučiš, i on sve kod njega sve nabijeno. Ovo kad bih ja rekao da je ovo super srećno i imeno ti to. Točno za početak jedne živije dvoje ljudi, tek oženjenih. Braća para, mlada... Ali čuj, ovo ti je apartman u studiju. To nije ono privatan stan, ja ću ga iznajmiti. To je apartman u studiju. Da ti budem iskren, mi smo ti došli preko logu Zagreba do te ženske. Znači, ona ti je... Ona ga ima pa... Aha, ti čekaj, kako ste rekao, jesam ja ovdje rekla krivi naziv? Lov Zagreb ti je, imaju svoju internetsku stranicu na Instagramu i oni ti recimo... Jesi li ono da sam radila? Preko njih se može, kažem ti, preko njih tražiš svoje... Da recimo je apartman za dvoje, ne znam, za dvije četvrte godine, kažem, ona je imala ponudu i ja ti dobro mi je dala 800 kuna. 800 kuna mi je dala ponudu za dvije četvrte godine. Mislim da je bio 30 i 31. Hoćemo mi na kraju proslaviti tvoje rođendan ili nećemo? Ćemo poslije negdje otići malo u šet. Razmišljam gdje bi, nisam vidjela nigdje da ima kakva slastića, nešto da odemo. Pa možemo se mi naručiti. Pa možemo.
nema smisla da se sad u Carovo povali. Nema, da, a i nema smisla da naručimo tortu, jer to ovo... Nema. Svakome je kokoma dosta. Da eventualno uzmemo svječice, na moj koma torte se stave 33 godine i gotovo. Svječice u obliku broja 33 i gotovo, sad nećemo nešto tu posebno kitit, nema potrebe. Samo tako da malo obilježimo, toliko malo snimimo. Ne trebaju ni prskalice, ni fontane, ni nikakvih. Ja sam baš mislio. A pa mislim, možemo jednu naručiti, ono, nije problem, ali ono... Ne znam, znaš šta, Gordana, s tobom stvarno lijepo uvezi i uživam s tobom. Znaš, nisam pod onim presim. Ja s tobom stvarno uživam, a kod Ivane sam baš bio pred presingom i njezini su me doslovce u nekim stvarima, znaš, to mora biti tako, ona jedna nije stizala na bus i svašta nešto kužiš. Jednostavno u tome što ono, imaju doma 1, 2, 3, 4 auta, da od tih 4 auta niko nije imao vremena da doći. Zapravo 1, 2, 3, 4 auta, da niko ono, mi smo uvijek morali ići 3 sata ranije, 2 sata kasnije. Mislim da je vrijeme da stavim. Znači, svi tako mislim. Dobro, dužo, nije ti se ni mama javala da pita da kak smo i šta, da smo... Ne, ona ti mene pustila, ona hoće da ja uživam, ja sam tjenio već par puta rekao da ja hoću do svojih 10 sati, da ne želim nikoga vidjeti. Meni ti je nekad ljudi tako kumku sve... A valjda je i to Juna, zato valjda nije ti zvala, nije ti niš pitala. Znaš, ti imaš, moram ti reći... S obzirom da je ovoga bilo i ono što je bilo, da sam bila onako teško, relativno teško. Ne, ja ću se tebi nekaj reći. Ti imaš fitili kad ti je dosta svega. Znaš, to imaju svi. Kad ono ne možeš u nekim trenucima vidjeti nikoga. Razumiješ, ono, imaš, hoćeš svoj mir, hoćeš svojih 5 minuta, hoćeš da ti niko ne lupa, hoćeš, ja sam to osjetio recimo u Makarskoj. Ono, sjedneš na kavu, recimo, ili sam, ili kad je ona bila na vježbama ili nešto, sjedneš u sobi i blejiš, ne znam, bez veze lupom u ovu klinu, blejiš u nju. I ono, čilaš u miru, znaš, aha, sad me ovaj neće zvat, aha, sad me ovaj neće zvat, i ti si ono, ti si taj karakter i to je riješen problem. A kad ti znaš da će tebe svako malo zvat, neko onda ti je to, znaš, uvijek ti dobro dođe jedan put mjesečno ili dva put mjesečno, pa negdje odeš da se ti ispucaš. Ono. Da, kažem, ono, mislim da sad, ono kako je Ujana na početku smo rekli nećemo se petljati u vašu vezu, sve nek bude sve samo dobro i ono. A nemaju se oni kaj petljati, ne mi se oni kaj petljati. Ono ja mislim da sad oni idu sad tom linijom, pa valjda je toliko pametna da zna šta radi. Pa i ti moraš biti pametna, ti moraš biti pametna, ako hoćeš živjeti i biti... Kad je ujako ono rekao dok smo prvi put razgovarali, onak, da sam ostala ovak... Pa gledaj, pa ti to reći, ne nije sad, pa ti neće, svi mi to reći. Znači. Svi mi to reći. Pa ono, doslovno... Ne. Ništa reći. Da je to izreži, ne možda. Kako si mi reći da se imaš? Pa ja sam imam tijela milijuna. Pa onda samo to ovaj dio izgleda. Ajde, dobro. Rekli smo da kod gledamo obitelji da to neće biti snimati. Miši kako su ti isključeno. Ti si bolja od Ivane. Ono ti kad na mobitelj, ono su onak isključeno, a ti ono... Ja nije, ti mi strašno.
Dobro, ali nekaj smo podobiti, pitanje da neće... Nećete niko ubitati ili koga ubitati. Ne, ali ipak to je slučaj iz reži da ubudeš montirao. Ali dobro, neće se više zafrkavati s ničime. A... Taj dobro, ne da mi se znači. Živim svoj život i dobro, poštovam se. Tak dobro. Taky je to vlastně taky. Níž to jeli. My jdeme do školy.